ovde nisam bio. Kako su počeli radovi? Dokle je teren, ovde će bude nešto drugo. Posipano je ovo sitno. Sad sledi dalje. Ima oni koji kažu da je trebalo pustiti da se ove zime ovde trenira, da se ne bi upropastila ona dva pomoćnom terenu. Pa da tamo negde krajem februara ovo počne da se radi. Ne znam, takva je procena. To je bilo na metalna ograda, gde je sad? Nestala je. Odlično. Biće dobro. To su ostaci.